Ni sneg nas nije sprečio da rođendan proslavimo kako dolikuje. Zašto vi volite Telegraf? Pa ja u posljednje vreme uglavnom čitam sve na mobilnom telefonu, tako da ima prilično zgodnu aplikaciju, često apdejtuje vesti i vrlo je praktična aplikacija. Čitam naravno svako jutro i dobijam stalno one vaše podsjetnike i stvarno imate sjajnu stvar. Za ove 4 godine prošlo jedno 24 godine. A gde je rođendan, tu su i čestitke. Šta želite Telegrafu za 4. rođendan? Želim da budu ozbiljni, zabavni, tačni, precizni kao što su bili do sada. Da bude isto tako uporan, duhovit i tačan. Samo nastavite tim putem i još bolje neka bude sve. Eto, beta intervju. Srećan rođendan. Sve najljepše. Živeli. Somebody make some Nadam se da će u budućnosti postati portal broj 1 i to vrlo brzo na ovim prostorima. Na ovome svetu, što kažu, to nije istina. Nije istina. Telegraf Now je napravio pomak u online proizvodnji. Kao i na svakoj dobroj žurci, uvek se neko na kraju lati mikrofona.